mama, sestra, tata. Puklo nebo iznad grada, ja baš tada, mili Bože, prvu ljubav sreću. Asa Lukas, Zorica 2, Ana 3, e, 3 dobio. Mokru do kože, otkad video je nisam, ko da prošla su dva reka, nije više curica, sad je žena, nekoga čeka. Moja prva ljubav, moj prvi pređen most. Moja prva ljubav, moja nevinost. Moja prva ljubav, sada svetom hara, ostala je kraljica trotoara. Ceo četvrta Snežana. Moja prva ljubav, moj prvi pređen most. Eno šara, ajde. Moja prva ljubav, moja nevino. Pec, pec. Evo je! Pec. Da sam rekao. Sada svetom karam. Evo suze radošnice, bravo. Osnovi kraljica trotoara. A klinac gledaj, a izlazi glasina. Ma zdrav glas. A? Šta je bilo prošle godine? Šta je uradio? Dok gledam ove dimne suze radosnice, šta je bilo kod nama i sestre? Pa ispuno je, na drugom krugu. U drugom krugu? Da. U prvom krugu je prošao? Samo od AC da bi u vas u drugom. Je li tako? Da. Je li teško, Zlato? Teško. Hvala vam. Prošao si dalje, moćno zaista. Hvala, možeš da ideš u backstage. Hvala. Oooo, bravo. Ćao Ilija. Ćao. Evo suze radosnice tu oko njih, a oko tebe? Nema ništa, sve opušteno. Jel jeste? Jeste. Dobro. Je sad u baražu, moraš da sačuvaš zdravlje i snagu. To je lako. Misliš? Nije to problem. Dobro. Ajde, k ti se sreće. Hvala ti, nevače. Prijetno. Hvala.